Desti ljudi, ovdje Pera, evo nas igramo Hunger Games na Mindplexu, krećemo za 3 sekunde i krenuli smo. Kreći igra za... Uvi bug. Kako bug, ljudi. Bežimo. Veće nam se bug, nema veze. Veće neku crku. Opet bug. Eto već nije. Ovo vidi koče. Tako je! Kameni mač. Čim god mogu da zakonimo. Evo, stigne mi ih je. Odela. Uh, ljudi. Mislim da će da me ubije jer ima i kjera. Ali neko drugi će nas ubije. Malo malo srca. Uskoro nam stižu nove slušalice pa ću da ubacim i facecam. Znači vidjet ćete me kako igram. Moje face u papire. Ajde, ima neko pametno, ne gleda da ubije. Ajmo. Ušte se lijep, nemam ni oči, ni ustanimo se, ništa. Nemam lice. Ajmo. Šta je ovo? Ovo je još jedan to nema. Kud to crko tako blizu? Tu neko skočio. Ovo je skočio. Ovo je ovo, evo. Ovo. Pa dođemo i bežati. Nema ništa posebno. Trebalo bi ja da bežim od tebe. Baš. Pobjeda ljudi, ajde. E, ovo je sredina. Ajde, vijaj ga! Fak, ubit će me. Aaaa, ljudi! To je bilo to što se tiče ove epizode. Gledajte ostale klipove i vidimo se uskoro sa novim slušalicama, facecamom i svim ostalim. I to je bilo to. Ćao!